Gospodine predsjedniče, vi ste jedan od političara koji su zaista dugo u politici na lokalu, ako tako možemo reći. Jeste ovo svečani trenutak, danas je poseban dan, Vidovdan, pre svega za srpstvo. I zaista ste doslednje u vašim političkim pokretima i ovako kao predsjednik zaista mnogo toga uradili na lokalu, rezultati su evidentni. Pa evo vaši utisci posebno na ovaj dan, šta biste poručili građanima, a onda i negde rezultati. Mnogo toga se desilo na političkoj sceni. Evo, komentar vaš. Pa najpre hoću da čestitam svojim koalicijnim, našim koalicijnim partnerima Srpskom pokretu obnove Vidovdan i praznik. Ja mislim da je ovo jedan od najlepših ambijenata za proslavu Vidovdana i opšte praznika u Pirotu. I zaista pamtimo dugo, od nekih 2000-ih godina na ovamo smo gotovo neizostavni na Vidovdanu. To je značajan srpski praznik, znamo svi po čemu, ali se još mnogo toga dogodilo na današnji dan i sveštenik Nebojša je takođe lepu poruku dao u svom obraćanju da stalno treba da imamo na umu, da nikako ne zaboravljamo da su Srbi skloni podelama i da treba stalno da pozivamo na jedinstvo i na borbu za našu zemlju, jer svi zajedno možemo da uradimo mnogo više nego svako od nas pojedinačno. Često to nismo znali u svojoj istoriji, i evo i ja se pridružujem toj poruci da svi zajedno možemo da uradimo mnogo toga i za naše porodice i za Pirot i za Srbiju u celini. Evo, kako komentarišete poslednje događaje na političkoj sceni u našem gradu? I ovo je nekako prilika da pozovemo ljude da se ujedine i da se zaista onako, da zajedno udruženim snagama može mnogo toga da se postigne. Pa mi previše imamo, čini mi se, strasti u politici i ljudi koji ulaze ostrašćeni često na političke protivnike gledaju kao na političke neprijatelje. Ja sam se uvek toga klonio. Dakle, strasti u životu naravno nisu negativne, one mogu da budu i vrlo pozitivne, pa i u politici, ali pre svega mislim da treba da imate pozitivne misli, pozitivne ciljeve i da na ljude, čak i kada se ne slažete sa njima i kada se oni ne slažu sa vama, gledate konstruktivno. Čini mi se da nam to fali u Pirotu.